Ikin svet. Pande žive u Kini. Jedu bambus po ceo dan, nekad i više od 12 sati. Kada se rode, bebe pande su jako male. Velike su otprilike kao limun. Iako su velike i snažne, pande su uglavnom mirne i vole da se igraju sa drugima ili da se valjaju po zemlji. Koala. Koale žive u Australiji i većinu vremena provedu na drveću. Koale mnogo spavaju i do 20 sati dnevno. One jedu samo listove eukaliptusa koji im daju i hranu i vodu. Imaju jake šape i kandže koje im pomažu da se čvrsto drže za grane dok se penju ili odmaraju. Iako izgledaju mirno, mogu da budu veoma glasne. Slušajte. Rakun. Rakuni imaju spretne šapice kojima mogu da hvataju hranu, otvaraju kutije i istražuju predmete. Oni izgledaju kao mali razbojnici sa crnom maskom preko očiju. Žive u Severnoj Americi, u šumama, a ponekad i blizu gradova, gde traže hranu u blizini ljudi. Iako su mali, mogu biti veoma brzi i spretni. Noj. Noj je najveća ptica na svetu. Može biti visoka i preko 2 metra. Ne može da leti, ali može da trči veoma brzo. Njihovo jaje je najveće jaje na svetu i može biti teško i do 1,5 kilograma. Žive u savanama Afrike gde lako pronalaze hranu i vodu. Zebra. Zebre žive u Africi. Svaka zebra ima jedinstvene crno-bele pruge, baš kao ljudski otisak prsta. Njihove pruge pomažu im da se sakriju u visokoj travi.